Ministar rada i socijalne politike Rasim Ljajić posetio je Užicu osmočlanu porodicu sa šestoro maloletne dece i uručio je deo nameštaja i kućne aparate. Početkom ove godine pri ministarstvu formiran je krizni štab za oblast socijalne politike koji ima za cilj da identifikuje najugroženije društvene grupe i porodice. I u tim slučajevima ministarstvo je dužno da blagovremeno reaguje i ne da reši problem, ali da bar olakša tim porodicama i da sa konkretnom pomoći na taj način pozove i druge da pre svega kompanije da pokažu društvenu odgovornost, jer smo takođe sa formiranjem ovog kriznog štaba formirali i poseban tim za korporativnu društvenu odgovornost koji će nastojati da obezbedi dodatna sredstva za pomoć najugroženijim porodicama u tekućoj godini. Ukupno mesečno primanja porodice Đoković su 18.000 dinara, 10.000 dinara od Centra za socijalni i 8.000 dinara po osnovu dečijeg dodatka. Otac Slobodan je srčani bolesnik, nezaposlen kao i Dragana Đoković. Žive kao podstanari gde mesečno plaćaju kiriju 70 evra. Želila bih da se zahvalim na ovoj pomoći, stvarno bilo nam je neophodno i veliko hvala sam mogu da kažem. Pa ima tu još te potrebnih stvarčica, trebao nameštaj, bi mi trebao neki regal i tako neki stvarčica još te da bi se moglo lepo da se opremi za neki normalan život. Deci normalno potrebno je i obuće i odeće, ja kupujem koliko mogu, ali nisam u toliko mogućnosti da bi mogla da baš nešto im toliko nakupujem da bi sve imala. Prema kriterijumima Centra za socijalni rad, porodica Đoković je socijalno najugroženija u gradu. Na konkursu za dobijanje stana u zgradi Solidarnosti u Sevojnu, koji je raspisan od strane grada, Đokovići su prvi na rang listi. Pokušavamo i trudimo se da im pomognemo na pravi način. Ovog trenutka smo po našim nekim kriterijima, našim procenama smatrali da je najhitnije pomoći u porodicu Đokovića i onda smo to ovaj put i učinili. To smo dostavili te podatke i ministarstvu. Ministarstvo je doniralo, videli ste, to je mašina za pranje veša, jer Dragana je do sada prala na ruke, šporet, jedan kompjuter i jedan kauč, pošto je ovaj kauč na kojem deca spavaju u kuhinji, to im je poklonio vlasnik ove zgrade, ove kuće koje je u stvari kod koga su oni podstanari. Znači, tu novu opremu, nadamo se da ćemo imati prilike da u tom stanu koji se nadam da će biti dodeljeni u Sevojnu, da ćemo tu novu opremu dole smestiti. Evo sada imamo i obećanje, da već će, pošto su dobili kompjuter od ministra, da će im ZIP Univer uraditi jedan sto za te kompjutere, tako da sačekamo i to da oni pređu u zgradu u Sevojnu i da dole odemo zajedno, da obeležimo taj, za njih, mislim, najsvečaniji trenutak. Početkom ove godine pokrenuta je velika humanitarna akcija Buđenje dobrote i ljubavi, tokom koje bi trebalo da se prikupi novčana i druga pomoć za socijalno najugroženije porodice u gradu. Pomoć će biti usmerena višečlanim porodicama, porodicama sa invaliditetom, porodicama koji nisu u mogućnosti da školuju decu, porodicama u kojima jedan od roditelja nije živ. Zainteresovani građani, privrednici, preduzeća i druge organizacije i ustanove novac mogu da uplate na žiroračun broj 840-2217-740-41.